Borgia. That's a little picture. Borgia, you have passion in that one. Motor, I'm
Da ćemo, za svakog ima po jedan grot, da. Pa tri grota su. Jel grota, već mama, hoćete mi daj grota, ovo će mi slati. Da, nije to kod Slavonije, da će tako šati tamo. Zna ona, mama će znam da neće, dobro. I Gordanu i on, ona, nek imaju djecu. Ni da su ni ženi, ali. Ipak smo bili u Belgiji.